Igra na snegu za najmlađe je od uvek predstavljala poseban užitak. Još ako sneg padne za vreme raspusta, radosti nema kraja. Dok je zubato sunce obasjavalo Rupaču, omiljeno mesto za igru dece iz Šida, nekoliko mališana prkosilo je zimi i uživalo na sankama i plastičnoj klizaljki. Mi je hladno, jel se nosiš se već smrznu, jel ti zima? Pa da, u veliko smo već puno vamo. Jel bude ovde i više drugara? Pa nekad da, nekad ne. I voliš ovde da dolaziš? Pa ponekad da. Jel smeta zima kad se sankaš? Da. Ali ipak si ovde, jel uživaš? Da. Da li voliš ovde da dolaziš da se sankaš i zašto? Da, volim zato što dolaze puno dece i tako se lepo igramo i sankamo. Jel zima već ili dok se sankaš i nije zima? Nije, dok se sankam. Lepo mi je ovdje, dolazim sa drugarima svake godine da se sankamo i zabavljamo. Da li ima zime? Ima. Ali se ipak da izdržati? Da. Možda će se sneg otopiti već sutra, zato treba iskoristiti priliku i uživati sa drugarima spuštajući se niz Beli Breg. I za kraj zajednička fotografija kao uspomena sa zimskog raspusta i bezbrižnu igru na snegu.